Uselili smo se u kuću u Mirjevu, koja je bila porodična kuća porodice koja je emigrirala u Kanadu. Kuća je sjajno održavana, nismo imali nikakve zamerke kada smo se uselili. Cena je isto bila prilično povoljna. Počela je priču gospođa Marta. Moj sin, ćerka, muž, ja i Fića, to nam je kuće, smo tu živeli dobrih godinu dana pre nego što je išta čudno počelo da se dešava. Muž je uvek radio noćnu smenu, tako da smo nas troje bili jedini tu. Muž je uvek zaključavao kapiju pre nego što krene na posao. Jedno jutro sin je došao kod mene i rekao mi da već noćima ne može da spava, da osjeća kao da mu nešto cele noći stoji na grudima i ne da mu da diše. Mislila sam da je uplašen zbog prijemnog koji je trebao da polaže, da je malo upao u anksioznost. Međutim, noć dve posle toga me je probudio ćerkin vrisak. Utrčala sam u njenu sobu, videla je kako sklupčana sedi u ćošku kreveta i upire u mrak, govoreći: "Mama, tamo je, reci joj da ide, tamo je." "Ko je tamo?" pitala sam je, na što mi je rekla: "Teta što me obilazi svako veče pred spavanje, inače nije ovako ljuta." Brže sam upalila svetlo, nikoga nije bilo. Pričala sam sa ćerkom, ubedila je da je sve bio samo loš san. Nekoliko noći kasnije ostali smo budni do nekih 2 posle ponoći, gledali film, čuli smo škripu kapije i Fiću kako laje. Pomislili smo da je provalni i otrčali do vrata, međutim nikog nije bilo, samo je Fića stajao kraj kapije i lajao u prazno. Sve sam ispričala mužu, rekao je da pozovemo policiju sljedeći put ako bude toga. Narednih 5 do 10 noći smo bili mirni, ali smo se svako jutro budili i pronalazili kapiju širom otvorenu. Onda je počeo haos. Ja sam počela noću da osjećam davljenje, ćerka je vrištala, sin i dalje nije mogao da spava. Bio je opšti haos. Budili smo se preplašeni, izmučeni u modricama. Celu noć nas je uznemiravao neki bebeći plač. Policija se za ovakve stvari ne zove. Zvali smo jednu vidovitu ženu iz komšiluka koja je počela da se trese i plače čim nam je ušla u kuću. Rekla nam je da osjeća jako prisustvo mrtve porodice ovde, muž, beba i majka. Rekla nam je da izađemo iz kuće i da je ostavimo nasamo. Pozvala nas je unutra posle sat, 2, mada se činilo kao večnost. Ovo je bilo pre 10 godina, a svega se sećam kao da je juče bilo. Ostavit ćete u dnevnoj sobi na prozoru vode, šećera, upalite jednu cigaru isto i kada to uradite recite im: "Uzmite, poslužite se i idite. Idite da spavate." Tako smo i uradili. Tu noć smo svi divno spavali. Ujutru kad smo se probudili, vode u čaši nije bilo, kao ni kockica šećera. Cigara je bila dogorela skroz, a pepeo nije pao. Samo je stajao tako. Sve smo sklonili i od tad nismo više imali problema.